Milice, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kakva je situacija u svratištu u posljednjih dana, s obzirom na ove ledene dane? Kao i svake zime, nama je veći broj dece koji na dnevnom nivou dolaze da potraže uslugu i podršku svratišta. Nama je sad taj prosek dece na dnevnom nivou već uvek 50, tako da za razliku od leti, kada je leti recimo 25 do 30 dnevno, broj dece sada dođe i do 70, s tim što se neka deca više puta dnevno vraćaju u svratište, te mi imamo preko 150 dolazaka na dnevnom nivou. Da li je bilo nekih zdravstvenih problema kod dece koje su obratila za pomoć? Pa mi smo pre nekoliko mjeseci započeli tokom terenskog rada takođe sa medicinskom sestrom pružanje intervencije i podrške deci na terenu, te nekako preventivno radimo na tome da se deca koje dolaze u svratište zbrinu i tamo gde oni žive ili gde rade. Prehlade, kašalj, to je već onako stvar redovna, s tim što zaista medicinska sestra na dnevnom nivou ima preko 40 intervencija, što vitaminske terapije za decu, što odvođenje kod doktora. Za sada nije bilo ništa ekstremno. Centar za integraciju mladih je u vezi sa svratištem u Krvskoj juče potpisao sporazum. O čemu se radi? Jeste, da. Zahvaljujući saradnji sa Gradskom upravom Beograd, mi smo uspeli da sada protokolom o saradnji dobijemo prostor u Krvskoj 7A na korišćenje za period od narednih 24 mjeseci. Što nam je jako važno, ranije smo potpisivali protokole na po godinu dana i svakog maja smo mi bili u strahu da li ćemo taj protokol produžiti. Ja bih zaista pohvalila grad Beograd koji je sada nedvosmisleno pokazao da jeste zainteresovan da podrži i da učestvuje u postizanju održivosti ove usluge, koja se, ja ću podsjetiti, takođe nalazi i u predlogu novog zakona o socijalnoj zaštiti. Te ono čemu se mi nadamo jeste da će 2011. godina biti godina kada će svratište biti u sistemu socijalne zaštite na mnogo konkretniji način nego što je to do sada. Ovo nam je takođe jako važno zato što znači da kompanije i građani sada imaju tu neku vrstu garancije od strane zvaničnog sistema da svratište jeste usluga koja na adekvatan način podržava decu koja se nalaze, koja rade i žive na ulici i usluga koja postiže rezultate takve da je i grad zainteresovan da uslugu podržava na duži vremenski period. Ono što je takođe važno da nam pomenem jeste da svratište kao takvo i grad Beograd treba da budu ponosni na to da sada u februaru dolazi delegacija iz Bosne, iz Sarajeva, koji su otvorili svratište pre par meseci po uzoru na beogradsko svratište, da dođe da vidi kako to ovde zaista funkcioniše, i takođe ministarstvo iz Makedonije je zainteresovano da pokrene svratište u Skoplju, te zaista mi imamo na čemu da budemo ponosni. To znači da u regionu nema svratišta? Da, to znači da mi u regionu do skoro nismo imali svratište. Ono što smo mi naučili jesu iskustva iz zemalja Evropske unije i takođe Amerike i Kanade, ali sada će i Hrvatska, Bosna, Makedonija takođe početi da razvijaju tu mrežu, što je jako važno, su naše deca često tranzitiraju po tim zemljama, te ukoliko budemo imali dobru mrežu svratišta, moći ćemo i na adekvatniji način da im pomognemo. Da se vratimo ponovo na ugovor, on garantuje neku stabilnost. Šta to tačno znači za korisnike i za decu? Za konkretnog korisnika to znači da će sledeće 2 godine sasvim sigurno moći da dođe u svratište da dobije podršku. Znači, mi nećemo više da se selimo, mi nećemo imati taj problem zatvaranja usluga ili smanjenja obima aktivnosti koje mi nudimo u okviru usluge. Takođe, ovo nama sada omogućava da mi u prostoru podruma sadašnjeg svratišta započnemo realizaciju programa prevencije HIV-a i hepatitisa za naše korisnike koji su samim boravkom na ulici dodatno izloženi tim rizicima, te se sam spektar usluga programa, odnosno program koji je namenjen ovoj populaciji, dodatno povećava. Ono čemu se mi nadamo jeste zaista da će u 2011. godini taj program biti još snažniji. Mi smo skoro započeli sa Sekretarijatom za dečiju zaštitu program pripreme dece za upis u predškolski program, koji je neophodan da bi deca kasnije bila upisana u sistem obrazovanja, odnosno u škole. Te sada već svratište nije samo program smanjenja štete i to nije samo mesto gde mi zadovoljavamo osnovne potrebe deci, već razvijamo i niz drugih programa koji će njima pomoći da idu u školu, da kasnije mogu da se zaposle, da steknu pravo na zdravstvenu zaštitu i da zapravo budu ravnopravni građani kao i svi ostali. Milice, hvala ti na vremenu koje se dojela za naše vesti. Hvala i vama što nas pratite.